Gdje si ti, Maksa? Znao sam, čubre! Šta ti treba? Ko, di, šta, di si to događa? Šta je, kako se ovo donači? Šta je ovo? Puca se, rat! Jesi to puca u ovoj kući, Jolly? Ispod mene. Šta god radiš, ne idi u podrum. Neko se popeo na krov. Gle, ubijam me stoka. Pazi, puca još. Još je na tom balkonu malom. Pa da, opet sam se htio nagledati. I šta sam napravio, bacio sam oružje! Neće mi se sad nazad u iku, brate. Dobro, te ovo, ajme. De, nisu stigao fucking nož, zvaj đubre jedno. Kak mi je tijelo vani završilo. Isuse. Onak, sam kad sam se okrenuo vidio sam kak fucking nož ide prema meni. I se ko se zove broj? Vut? Koji ste mi genijalci. Ove nas je troje bio. Genius. Tražim vas, ali vas ne mogu naći. A Max, ti si tam dolje. Bo Karlo. Sve je ubojica. Ako vidim sve na... Ma co ti? Da, pa odmah Maknite se od mene, maknite se od mene. Maknite se od mene. Jer je kila, šta misliš tvoje kila? Upucaj. What? Što? Wow. Taman je nož. O nož! Nož mu je taman u leđa odretio. Odretio. Daj, ja sam pobjedio. Bravo. Opasan. Jer ja znam da si ti mene htio ubiti, ti bi mene već ubio. A? Da si ti mene htio ubiti, ti bi mene već ubio. Šta da sam ja tebe? Htio ubiti, ti bi mene već ubio. Ej, šta radi? Ne znam. Ma daj se. Daj se. Nemoj me žužiti. Upucat ću te, makni se. Pš, ajde čujemo C4, možda čujemo C4. Nešto se događa. Nije tu C4. Znam ti još od đubra, idem za njim, sretno sve ne. What? Nisam se sad stvorio. Ja ne mogu van. Ja sam se... Ne. Čekaj, znam kako će nas osloboditi. Granat sam bacio. Ubio nas je. Nema kiva opet su u isto vrijeme. Ajmo. Pa budemo. Ja ću sa kreretom. Hoćeš li ne vidite? Pad. Juj. Evo, Karlo, ti moraš fidat ako ideš protiv nas. Viktore. Ubite se, jedino ja nemam oružje. Jedino ja nemam oružje, ubite se.
jebem ti mamu. Ne, pa on je micao spavati, jebem. Ajde. Ma daj, Ajde. Pro. Sad ću ti begat Svena. koji ima pištolj. Ko je imao nož? Bila je 50-50 šansa. Ok, dečka, ajmo mi to razumno riješiti. Hvala. Legenda. Šalim se, nećemo ovo riješiti. Karlo, sam ti odi dalje, nema problema. Moment. Di si ti? Tam si. What the fuck? Dobro, ovo je što se četiri ostalo. Još jedna pet. Šta je ovo sad? Pa ubi. Ne, Svene, ne, nisam ja. Nisi ti, bog te, pa ubio si mi ga pred očima. Krepaj.